Naravno, u subotu imamo jedno događanje koje bi trebalo danas iz ovih prostora, koji su se tokom noći muzeja do sada mnogo puta dokazali kao zanimljiv prostor i postavka i galerija, da selimo noć muzeja u prostor Pirotskog gradića, nadam se u srednji grad, jer nam na naš poziv stiže družina, viteška družina iz Niša koja se zove Zmajeva griva i imat ćemo prilike da, zahvaljujući njima, vidimo jednu, da ne kažem, rekonstrukciju viteškog načina života, ali svakako približit će nam ono što može da bude nama zanimljivo. To je u ostalom polako i trend koji osvaja sve tvrđave u Srbiji, pa je, eto, moje razmišljanje bilo da nekako treba pokazati da i ova naša tvrđava može i na taj način da bude ovako korišćena. Ukoliko u 18 sati će početi taj, uslovno rečeno, program, eto, kada će nam doći gosti i moći ćemo da vidimo kako su nekad izgledali vitezovi, šta su jeli, kako je bilo njihovo oružje i tako razne prilike. Mislim da će biti zanimljivo. Poziv svima, eto, i tokom nedelje od 13. do 18. i 18. uveče da svi dočekamo ponoć u gradiću. Propustila sam 18. uveče, oko 22 sata, naravno, mislim da će biti interesenata. Naš dr. Predrag Pejić vodiće, bit će to jedno stručno vođenje kroz Pirotski grad i svako ko se pridruži našim kolegi moći će da čuje svakako uvek nešto novo, a mislim da će biti i zanimljivo da ti neki predponoćni sati da se provedu u Pirotskom gradiću na taj način.